jak tim, no, imaju dobre igrače, imaju jednog koji je bio s nama, Matijas. Ja očekujem da ga vidimo, on je... Ima dva, ali nije došao. Paori, ja nije došao, ja nije povređen, ali... Usto neće doći. Pa to, ali ja očekujem da dođemo da ga vidimo, utakmica će bude jako dobra. Biće puno navijača, biće zanimljivo igranje, pogotovo posle nakon pobjede nad Borcom. Jer smo i mi se osjećamo dobro, osjećamo se lepo, trenizi nam idu kako treba. Tako da vidjet ćemo da sutra se desi, mi ćemo damo sve od sebe opet da provamo da pobjedimo, stisnemo odbranu malo, u tom segmentu najslabiji i to je to. Postavim da je lakše na treningu sa momcima pa što vratili su se Kevin, Aleksa. Kako nije lakše, imamo dosta više izmene, dosta više rotacije, ne igramo konstantno, ne igramo konstantno u istom ritmu, zašto uvijek ima neke izmene, što je mnogo znači i za trening, kao i što će značiti na utakmici. Hvala.